Noko, Barbells, Vitamin Well, Gymster, kako stižeš sve? Nemam ni formulu, ni neko delegiranje, onako je opšti haos i u mojoj glavi i u mom funkcionisanju, ali smatram da kontinuitet, prosto u glavi znam šta treba da uradim. Kad dođem na posao i sednem, jako je bitan i instinkt u svemu tome i smatram da u ovom trenutku sa svim ovim informacijama koje imamo i sa nekim savjetima koje dobijamo od preduzetnika, od tih, hajde kažem, biznis gura i svega toga, sumnjam da je iko od njih u toj situaciji, u tom trenutku kad su oni gradili biznis imao bilo kakav sistem. Moji roditelji nisu prosto znali ni kako to izgleda ni šta zahteva, jer oni gledaju samo brojke, koliko se na kraju meseca prodalo, šta se zaradilo i da li to moje uloženo vreme ima smisla, jer da sam to vreme uložio u core biznis koji već funkcioniše i postoji, zaradilo bi se mnogo više, ali ja sam gledao onako širu sliku i malo dalje u budućnosti. Sada sam došao do tog nivoa da samo Noko i Barbells će napraviti ove godine nekih 3 miliona evra prometa u Srbiji. Da moraš sve iz početka. Šta bi radio drugačije i ako nema ništa drugačije, šta je ono čega bi se držao uvek? Šta bi radio drugačije? Pa ne bi čekao toliko da krenem neke stvari. Mislim, krenuo bi ranije to. Ako kreneš ranije i pogrešiš, imaš onda još opet vremena da kreneš ponovo i da ispraviš neke stvari. Dobrodošli u Shopify podcast. Sa nama je danas čovjek koji veruje da vrhunski proizvod može da živi i u Srbiji. Izgradio je nekoliko brendova, stoji iza distribucije Noko, Barbells, Vitamin Well, suplementi kao što je Active Pharma i Gymster. 7+ godina u realnim uslovima preduzetništva, mnogo grešaka, još više lekcija. Sa nama je danas Aleksandar Trifunović, Quartz 313. Što 313? To sam pričao dosta puta, ko me prati zna, ali to je totalno... Quartz 313 je nastalo od tih automobilskih foruma. I onda je nekako bio trend da ti staviš koja je boja tvog auta, konkretno za Audi forume, i onda je boja mog auta tad bila Quartz Grey, a 313 je bila konjaža, i onda je tako ostalo Quartz 313, pa se to prenelo i na moj Instagram, jer sam tad content mi je bio samo fotografije auta i neki taj community automobilski. Toga je nastao i YouTube kanal i eto, nisam menjao tad, iako nema mnogo smisla, ali sad me već prepoznaju, to je postao neki lični brand Quartz 313, tako da verovatno to nikad neću ni promeniti. Meni super zvuči iskreno i to je prvo pitanje koje sam htio da te pitam, ali odgovorio si. Sad nam reci, ko je Aleksandar Trifunović? Aleksandar Trifunović je ajde da kažem, mislim preduzetnik, eto, to svi sad koriste, ali to je samo jedan mali segment mog života, mada mogu da kažem da sam preduzetnik ceo moj život i da učim kroz svoje roditelje, jer su oni jako mladi ušli u taj privatan biznis i bavili se preduzetništvom, i onda eto, od malih nogu kroz svakodnevnicu moju učim o tome i gledam kako su oni gradili svoj biznis i kroz koje su greške prolazili i koje su lekcije naučili, i onda sam ja prosto nastavio nekim svojim putem i taj porodični biznis gledao da nadogradim i da ga prilagodim sebi, mojim afinitetima i mojim interesovanjima, da ne bude da nastavim njihov posao. Ne kažem da je posao loš i da ne donosi dosta novca i kvalitetan život, čak šta više, ali hteo sam da nadogradim nešto i da prilagodim sebi i svojim interesovanjima. To je i fitness i trening i mogućnost da učim kroz građenje nekih svojih brendova i plasiranje stranih brendova na naše tržište, tako da sve je počelo sa Noko brendom, da, 2017. godine. Kako si došao do zaštitništva Noka? Pa došao sam sasvim slučajno, a to je kao, sad kažu, ne treba preterivati sa telefonom i sa društvenim mrežama. Ja sam sve to izgradio preko društvenih mreža i saznao na kraju krajeva za to preko društvenih mreža, a konkretno kod drugara kog sam tad pratio, koji žive u Švedskoj, a kog sam zapratio baš zbog tih Audi foruma i automobila. Kod njega na Instagramu na storiju sam video 2017. leta Noko,
I bilo mi interesantno jer ništa do tad slično nisam video, odnosno nisam video BCA, BCA, u limenci spremno, ready to drink. I odmah mi je upalila se lampica kao bi moglo da bude nešto što bih ja mogao da donesem na srpsko tržište i da krenem distribuciju svega toga, jer od 2013. do 2017. odnosno i dan danas sam u porodičnoj firmi koja se bavi distribucijom robe široke potrošnje. Mi smo krenuli prvo kao distribucija pića, a onda to proširili kao i na robu široke potrošnje i onda sam imao neko predznanje i dobru polaznu tačku da mogu da se bavim distribucijom i uvozom i distribucijom nekog novog brenda. Znači imamo magazin, imamo već naša vozila, lanac distribucije, ljudi koji rade tu i onda je na meni bilo da dalje razvijem biznis plan, kako bi sve to izgledalo i kako to mora da bude sa Nokom, odnosno meni je sve bilo strano tu samo građenje brenda i uvoz nekog proizvoda na srpsko tržište, jer do tad mi to nismo radili i nisam imao iskustva tu. Tako da je sve krenulo od toga i po svemu sudeći i po svim savjetima koje sam dobio u startu, što od oca, što od nekih drugih ljudi, njihov savjet je bio da to ne pokušavam, jer takav proizvod tog cenovnog ranga, koji je ubedljivo najskuplji na polici u odnosu na sve ostalo što postoji na tržištu i totalno drugačija kategorija proizvoda koja nije postojala tad u Srbiji, jer ljudi nisu znali šta je to performance drink ili neklasičan energetski napitak, znači već nešto drugačije. Tako da sam ga poslušao tad, verovatno ništa od ovoga ne bi bilo, jer mi je on rekao da nema šanse da se to izgura sa tom cenom. Ja sam verovao da može i stupio sam u kontakt sa Šveđanima koji su vlasnici brenda i oni su shvatio sam da to nije tako jednostavna priča i da oni neće tako lako pristati da sarađuju sa mnom, jer u tom trenutku su i oni bili mlad brend u Evropi i u Švedskoj, znači to je brend koji je nastao 2014. godine, ja sam ih kontaktirao 2017. Tako da njima balkansko tržište u tom trenutku nije ni bilo u planu, niti su oni razmatrali razvoj tih novih tržišta, ne samo na Balkanu, nego i širom cele Evrope. I bilo je to pregovora nekih 6 meseci da kako bi to izgledalo, kako izgleda moj biznis plan, od čega da krenemo i njihov savjet je tad bio, pošto je to nova kategorija proizvoda, da se krene od core konzumenata, odnosno tada od CrossFit boksova, kojih je bilo jako malo u Srbiji, i od teretana. I da se tu testira proizvod, da se krene sa degustacijama i aktivacijama u teretanama i kod core konzumenata, i ako se tu primi proizvod, onda se ide dalje. Ako tu proizvod ne zaživi, onda je jako teško dalje ući u retail i to razviti do ovog nivoa na kom je sad Noko u Srbiji, gde je, ajde da kažem, već mainstream proizvod, ljudi znaju za Noko i ne samo ljudi koji su u treningu i u fitnessu, nego i ljudi koji su van toga i koji možda čak uopšte ne idu teretanu niti vode računa o svoj ishrani, svom zdravlju, znaju šta je Noko i znaju zašto je drugačiji od ostalih energetskih napitaka i znaju zašto košta toliko koliko košta. Ja znam za ono pravilo, ako hoćeš da uspeš, ili budi najjeftiniji ili budi najskuplji. Pa, ima istine, ali ja sam uvek bio za to da se radi premium proizvod i kvalitetan proizvod i nešto što će stvarno dati vrednost potrošačima, i sa Nokom sam to gledao na tako da ako je tad u tom trenutku tržište energetike u Srbiji bilo nekih 100 miliona limenki, možda je bilo gore dole malo više ili niže, meni je ideja bila tada da ja uzmem 1% tržišta, znači da prodamo 1 milion limenki Noka u nekom trenutku. To ćemo prvi put uspeti ove godine, što smatram za ozbiljnim uspehom, ali se i baza i ta konzumacija energetike povećala, tako da mogu da kažem da iako je uspeh, mi još uvek nismo na 1% šera celog tog tržišta energetike, tako da je prostor za rast veliki. I meni je ideja bila da to ponudim ljudima koji stvarno hoće da plate kvalitetan proizvod i koji će prepoznati kvalitetan proizvod, i uvek ću tako raditi, i to sam preneo dalje i na brendove koje sam kasnije razvio i kroz Gymster i kroz Active Farmu, da mi je ideja da ne treba da imam svakog potrošača u Srbiji, nego one koji
znaju šta žele i koje vrednuju to što plate i što dobiju od tog proizvoda. Znači, s Noka si prešao na Barbells? Da, Noko, Barbells je došao odmah posle Noka jer je ista firma vlasnik tog brenda, odnosno Vitamin Well, firma iz Švedske je vlasnik i Vitamin Wella i Nokova i Barbellsa. Vitamin Well je njihov prvi brend koji je nastao 2008. godine i on je, kako sam vidio, i ovde dostupan i u Starbucksu i ima ga svuda, ima ga i Barbells, ima i Barbellsa i u tom trenutku je bio dostupan i u Srbiji, ali je na jako niskom nivou, to je radila tad firma Atlantic Brands i onda kako sam ja razvio Noko i krenuo sa Nokom, došao je Barbells, znači protein barovi i milkshake-ovi i onda su i Vitamin Well prebacili na nas da budemo distributeri za to, tako da i par godina sam radio samo to, da kažem, učio i razvijao, onda je došla i korona, pa je promenila malo i navike ljudi i možda doprinela tome da ljudi više vode računa šta konzumiraju, koliko treniraju i tu mi se upalila lampica da je možda pravo vreme da posle toga razmišljamo o brendu suplementacije, o svom brendu i eto tako je nastala Active Pharma. Prva ideja bila 2022. godine, a 2023. je lansirani su prvi proizvodi jula 2023. Tako da evo malo više od 2 godine kako je dostupno samo na srpskom tržištu. Ljudi u startu nisu znali da je to moj brend i da je brend koji je dostupan samo u Srbiji jer smo mi tako napravili, prosto izgledalo je svetski, izgleda i sad svetski i nekako su oni percipirali da je to nešto što je došlo u Srbiju iz Evrope. Nije da nije istina, ali u stvari brend je moj. Mi smo napravili brend od nule i tada je u startu bila proizvodnja u Nemačkoj, sada je proizvodnja prebačena u Poljskoj i polako razvijamo. Tad je portfolio bio protein, esencijalne aminokiseline, pre-workout, kreatin i sad polako širimo na neku paletu proizvoda koja je za kao opšte dobro, opšti well-being i za ljudi koji ne treniraju i da mogu da konzumiraju stari, mladi, ljudi koji su i u teretani i bave se bodybuildingom i ljudi koji i trče i pešače i planinare i onako su neka onako lagana rekreacija. Mislim da je brend za svakoga i eto još smo u razvoju i u proširivanju tog portfolija i u planu je da eto sad smo izbacili i magnezijum i D3, K2 i omega 3. Ja sve što izbacim gledam da bude kvalitetnog sastava i da ponudimo ljudima što kvalitetni proizvod sa što čistijim sastavom, znači da ne ubacujemo neke nepotrebne dodatke. Ako to nije potrebno, to je konkretno u pitanju whey protein koji može da bude jako čisti, dobar, a opet s druge strane može da se spakuje jako loš sastav, a da nutritivna tabela to ne pokazuje nijedno. Znači da nutritivne vrednosti budu identične, a da s jedne strane imamo bukvalno šljam, a s druge strane kvalitetan proizvod. Ja mogu to potvrdim, zato što sam u Rusiji koristio da li je to bio Bomar ili ne znam koji protein. Znači, od gasova nisam mogao da živim. Iskreno ti kažem. I ovde sam došao, promenio sam protein. Nemam problem s gasovima. Tako da ima do toga definitivno da gledaš koji brend u stvari uzimaš i šta kupuješ. Ne, tako je. Nije samo koji brend, nego prosta je stvar, sastav toga. Znači, ne samo nutritivna tabela, ima toliko proteina, jer to što piše 24 ili 25 grama proteina ili 22 na kraju krajeva ne mora da znači ništa. Je zbog protein spikinga, zbog tih aminokiselina i drugih stvari koje dodaju u taj sastav da bi povećali tu vrednost, jer kad se rade te analize, nije uopšte ni bitno da bude naznačeno da li je to kompletan protein ili je to samo neka aminokiselina koja se vodi kao protein. U stvari telo je ne apsorbuje adekvatno i ne dobijamo ono što smo platili. Možda dobijemo 10 ili 12 grama proteina od tih 24, jer aminokiselinski profil nije dobar ili je poremećen dodatkom nekih drugih stvari i eto, to je sve što utiče i na sam proizvod i, na primjer, znaju da dodaju taj glicin na koje naše telo može da postane
i ajde kažem i rezistentno i može da stvori neku alergijsku reakciju i to je baš taj problem sa stomakom i ta reakcija. Ja uvek kažem ljudima, jako je lako testirati da li je proizvod dobar ili ne. Znači, popij ga uveče, uzmi 2 merice na prazan stomak, vidi prvo da li imaš neke bolove u stomaku, da li će ti stvoriti gasove, mučninu. Ako ti pravi te probleme, prekini ga odmah. Mislim, unosiš nešto loše za svoje telo i telo ti sam daje signal da li to prihvata kako treba ili ne prihvata. Mislim, ti to vrlo dobro znaš i kroz sve što si konzumirao i konzumiraš hrana, piće, suplementi, ti vidiš da li ti nešto prije ili ne prije. Ovaj podcast nam donosi Shadify Coaching. Shadify Coaching vam nudi personalizovane treninge i nutricione planove, prilagođene najzauzetijim ljudima preko 30 godina. Povratite svoju energiju, ubrzajte metabolizam i preuzmite kontrolu nad svojim životom. Ovo nisu generičke rutine, već strukturalni program koji garantuje disciplinu, kontinuitet i najbitnije rezultat. U Shadify dobijate treninge kod kuće ili u teretani. Planove ishrane za sve prilike, rutine koje prate napredak. Snažnu digitalnu zajednicu i najbitnije, mentalnu well-being podršku. Kao brand koji vodim ja, bivši F1 performance coach i profesor fizičkog vaspitanja, Shadify pretvara muškarce u simbiozu snage i fokusa. U Shadify težina postaje mišić, a haos postaje disciplina. Hvala na slušanju. Da, ali ja mislim stvarno suplementima da idemo u neku drugu dimenziju. Moram da se nadovežem, jer ako vidiš šta svetski lideri, što tiče zdravlja i ostalih stvari, proklamuju napolju je longevity. I mislim da ako se napravi taj biohacking, što oni sve govore, da će se stvoriti suplement koji će ti omogućiti da živiš duže i da je to negde ka čemu idemo. I mislim da industrija u kojoj, kad je suplementacija generalno u pitanju, da bukvalno nema granice. Slažem se, evo sad baš na onom MiFID summitu je bilo dosta priča o tom biohackingu i o suplementima i toj samoj individualizaciji suplementacije za svakog čoveka, odnosno zastupa se teza da treba raditi često testiranja, analize, znači vaditi krv češće, proveravati čega imaš manjak u organizmu, da li ti je stvarno potreban unos vitamina D3 ili omega masti ili magnezijum ili nečeg drugog ili ti to unosiš na pamet, jer smo navikli ili slušamo da nam to treba, a možda nemamo deficit ili imamo veći deficit ili možda treba da povećamo dozu D3-a, nekako se zastupa ta teza. Opet, ja se slažem s tim, treba voditi računa i treba često raditi testiranje, iako ja sam to ne poštujem i nemam tu naviku i trudim se da promenim to, da bar jednom godišnje uradim analizu krvi i drugih parametara i da vidim gde sam sa tim stvarima i da li je potrebno promeniti nešto i u mojoj ishrani i u mojoj suplementaciji. I svakako će i Active Pharma brand da ide ka tome i zastupat će tu tezu da mi nismo tu da vam prodamo sve što imamo u našem portfoliju. Ja sam uvek i kad sam kretao sve to i sad kad me ljudi pitaju da li je suplementacija neophodna, uvek sam rekao da nije neophodno. Znači, iako ja gradim brand suplementacije i živim od toga, smatram da za dobar izgled, za dobro zdravlje to nije presudno i nije neophodno. Ali je svakako plus i može da nam donese benefite i može da nam pomogne i u performansama i u kvalitetu života, ali treba da vidimo kakve su naše navike, šta želimo, prvo od našeg treninga i od našeg izgleda i da prilagodimo suplementaciju tome. Ako ja ne želim dodatne mišićne mase, da li mi je potreban dodatan unos whey proteina? Mislim da mogu sasvim dovoljno proteina da unesem kroz 3 ili 4 kvalitetna obroka u toku dana i to može da bude 150 grama proteina na moju telesnu masu. To je dovoljno da ja zadržim postojeću mišićnu masu. Eto, ti si trener, tebi je to profesija, ti ćeš mi reći da, to je dovoljno, nema potrebe da dodaješ whey protein u
svoj svakodnevni unos ili čak da piješ 2 ili 3 ili 4 merice. Sad nekom je cijela suština fitnessa da doda što više mišićne mase i da izgleda što veće, što ne mora da uopšte može totalno da bude u korelaciji sa zdravljem. I uglavnom jeste. Što bi trebalo da bude. Da, tako da i ja sam bio meni je to pre dok si mlad, znaš, ti razmišljaš samo o tome kako da ostaviš što bolji utisak na svoje okruženje, da budeš što veći, što lepši, što jači, što brži, da imaš što bolji auto, što bolji sat, onda kako godine prolaze, kako dobiješ porodicu, decu, shvatiš da ti želiš da budeš što više sa njima, da budeš što funkcionalniji, što zdraviji. Eto, ja to shvatam u ovom nekom periodu, pa sam i promenio način treninga i opet se vratio na to funkcionalno, da imam i kondicije, da nije ono samo veliki si i jak si, a kad treba da se uradi nešto funkcionalno ili da se ispešači uzbrdo par kilometara, ja sam totalno neupotrebljiv. Tako da sve je stvar toga šta hoćemo i treba, kažem, individualizovati taj unos suplementacije i prilagoditi ga našim potrebama. Slažem se. Imam jedno pitanje, što se kaže backend, na konto ovog sve što si rekao. Ja znam da, rekao sam u stvari pre podcasta, da tvoja familija ima firmu gde isto radiš. Rekao si mi sad Noko, Barbells, Vitamin Well, Gymster, Actifarma. Kako stižeš sve? Pa stižem da li je tu, da kažemo, delegiranje taskova ili imaš neku formulu kojom se vodiš? Ajde da to prvo razjasnimo. Nemam ni formulu, ni neko delegiranje. Onako je opšti haos i u mojoj glavi i u mom funkcionisanju, ali smatram da kontinuitet i da to uradiš svaki dan par taskova i završiš par taskova koje si zamislio u glavi ili zapisao. Ja nekad zapišem u svesku, nekad zapišem u telefon, nekad mi prosto u glavi znam šta treba da uradim. Kad dođem na posao i sednem, znam šta su mi obaveze i onda kroz to rešavanje otvori se još par situacija gde u hodu ja rešavam sve to i čak smo i neke proizvode tako izbacili u hodu jer čuješ neke informacije šta je potrebno, šta nam fali, par ljudi ti u tom trenutku da neku informaciju i ti odmah reaguješ instinktivno na to i prosto jako je bitan i instinkt u svemu tome i naravno sad za Noko i za Barbells, za Vitamin Well jako dobro pozicionirano i sad sve to ide nekim svojim tokom i sad se te teretane i novi kupci javljaju sami jer su prepoznali brend i mnogo je lakše. Dok to nije bilo tako, moj posao bio da nađem, prosto da im ponudim to, da im objasnim o čemu se radi, da im pošaljem uzorke, da se sastanem sa njima, da vidimo šta možemo i kako možemo to da probijemo kroz njihovu teretanu. A sad je već drugačije, sad sam više okrenut Actifarm i Gymsteru svojim brendovima, jer ovo je već pozicionirano, ide nekom svojim putanjom. Postoje ljudi koji to rade i guraju uz moju pomoć i uz neku napravljenu putanju. Tako da smatram da u ovom trenutku sa svim ovim informacijama koje imamo i sa nekim savjetima koje dobijamo od preduzetnika, od tih, hajde kažem, biznis gura i svega toga, sumnjam da je iko od njih u toj situaciji, u tom trenutku kad su oni gradili biznis imao bilo kakav sistem. A to je problem. Zato te pitam, oni nisu imali sistem. Niko neće da kaže odakle si ti druže krenuo. To je bila konfuzija. Opšta konfuzija i to je uvek tako i ne možeš ti da, jer i sad stičem utisak da ljudi neće da krenu dok ne naprave to u svojoj glavi, taj sistem i da kao ne stave sve na papir i ma ne, daj, ja nisam znao da ću prebaciti, da će kad krenem proizvodnju suplementacije u Nemačkoj da oni prave meni problem da kasne, da čekam na 6 meseci na jednu isporuku, da mi traže 100% avansa pre nego što krenu proizvodnju, da mi povećavaju MOQ, znaš, to ne možeš da planiraš. Ti deluješ u trenutku instinktivno i onda zoveš ljude, potrebljavaš kontakte koje imaš, da nađeš nove proizvođače, pa komuniciraš s njima, rešavaš, ideš na sastanke, pa da li će to funkcionisati za godinu dana ili dve, opet niko ne može da ti garantuje. Znači, kad imaš eksternu proizvodnju, ona uvek može da kaže mi ne možemo više da postignemo to.
snađi se. I sve to što si ti gradio godinama pada u vodu, ali treba ja, naučen iskustvom iz prethodnih poslova i kroz savete koje sam dobio od svojih roditelja, ti gledaš da to preduprediš i da imaš neki plan B uvek i da stvoriš plan B, ili da ako nemaš plan B da ga stvoriš što brže i da ga smisliš što brže. Tako da kažem, sumnjam da je iko od ljudi koji su sad vrlo uspešni milioneri, milijarderi, i kad čuješ njihove priče ti vidiš da je to jedna velika konfuzija i pogubljenost i splet i srećnih okolnosti i da budeš na pravo vreme, na pravom mestu i tako dalje. Ali mislim da ne kažu taj bitan moment. Šta se desilo u tih prvih 6 meseci u tvom životu? Ne možeš da kažeš odmah, daj delegiraj, daj ovamo, daj onamo, daj napravi sistem. Nemaš ti para da delegiraš. Šta ja da delegiram? Ja nisam zaradio ništa. Pokrenuo sam brend i ja sad treba zaposlim još 5 ljudi, od čega ja da ih platim? Mislim, kao najlakše je reći, nađi stručnjaka u toj oblasti, ti ne znaš što to i to, pa delegiraj dalje. Ja sam za Active Farmu dao udeo svom prijatelju koji je dobar u e-commerce, u izgradnji sajtova, u Facebook ads, Google ads, tim stvarima. Dao sam udeo u brendu jer ja to nisam znao. Da. Ali je i to pitanje, on je prepoznao, zna kako ja radim i prepoznao je tu potencijal i pristao je na to. A mnogi možda ne bi pristali ni na to, jer bi rekli, vidi, ja ne znam kako će, ja sad treba da uložim vreme da napravim sajt, da podignem sve to, da postavim, da ti uradim dizajn, a pitanje je da li ćeš ti to uspeti da izguraš i šta će biti za godinu dana. Tako da, jako je bitno da se ne čeka taj savršen trenutak i da se ne čeka taj savršeni biznis plan, nego ako nekako prosto moraš da imaš taj osjećaj, ako veruješ u jedan brend, u jedan proizvod i ono što nudiš, treba da kreneš te korake i da ćeš polako kroz te prve korake i kroz te prve probleme vidjeti gde treba dalje da kreneš i gde su sledeće. Znači, ne možeš da dobiješ celu mapu puta od početka do kraja i kažeš ideš tim koracima i tom stazom i zagarantovan ti je uspeh. Znači, to ne postoji, nego otkrivaš prosto put. Jasno. Ćemo preći na Gymster. Mene zanima, znači, uklopio si, ajde kažemo, nije sportska oprema, samo sportska oprema, nego lifestyle. Pa, to je ono sad, kako kažu, athleisure. Athleisure, da. Athleisure brand. Gymster je, eto, opet moja želja da imam svoj brand i da napravim pristupačnu garderobu, kvalitetnu i ono što bih ja voleo da nosim, a možda ne mogu da nađem da kupim kod sličnih brendova ili možda postoji, ali je nepristupačno za većinu ljudi. Znači imamo tu velike brendove, Nike, Under Armour i ostale koji su tu decenijama i imamo razvoj tih novih e-commerce brendova i poučeni iskustvom i pričama koji su napravili Gymshark i Alphalete i sad ih ima već bezbroj. Pomislim se zašto ja ne bih mogao tako nešto da izguram i da uklopim u sve ovo što radim sad, jer je sve to ista kategorija ili slična kategorija kupaca i isti je i sa istim ljudima sarađuješ i onda ako im ja nudim Noko i sarađujem sa nekim ljudima već sa Nokom, sa Barbellsom, zašto im ne ponuditi i kvalitetnu garderobu, pa evo sad i suplementaciju i onda nekako i kroz uvezan marketing sve to zajedno može da raste i da napreduje i sad nam je lakše da nađemo i ambasadore i ljudi hoće da rade sa nama jer imamo kvalitetne brendove i proizvode koje možemo da im ponudimo i onda s druge strane nas manje košta saradnja sa nekim ambasadorom ili influencerom jer prosto im nudiš neki kvalitet i neku vrednost pa možda ne moraš da platiš tu saradnju sa njima, možda ta saradnja može da bude dugoročna i mi imamo svakako neke vizije i smernice i kako sarađujemo sa ljudima i kako želimo da sarađujemo. Ja uvek je bilo, i od Nokova sam to naučio, ako prvo im pošalje proizvod, ako ga nisu probali, neka ga probaju, neka daju feedback iskren, da li je to nešto što oni uopšte konzumiraju ili im se sviđa. Ako nije, nema šta dalje da pričaš sa tim ljudima, već nije onda stvar. I ako bi oni možda sarađivali sa tobom, ako im platiš,
ali nije to poenta ako oni to stvarno ne konzumiraju i ne mogu da stanu iza tog proizvoda, iza tog brenda. Tako da sam uvek poštovao influencere i fitness trenere i sportiste koji biraju za kojih brendova stoje i prosto nisu licemerni, ne pogaze ono šta propovedaju i za čega stoje, a onda vidiš da sarađuju sa nekim možda brendom suplementacije koji vidiš po sastavu da radi ono protein spiking, da pakuje neki šljam, da nije kvalitetan proizvod. Samo zato što eto dobijaju novac ili dobijaju gratis proizvode i neke benefite, tako da to je sve do etike. Pričao sam sa Mišom prošli put ovde kad je bio o etici, znači spržili smo po tome. Mene zanima konkretno padovi koje si doživeo gradeći taj neki put, ajde kažem, entrepreneur u Srbiji. Ako možeš da izbojiš jednu stvar koja ti je onako, ok, ovo je zid da udaram glavom, ali učim odavde i nastavljam dalje, ne povlačim se nazad. Pa vidi, najviše stresa mi je možda, ok, svakako Noko u startu kada sam to pozicionirao, osjećao sam veliku odgovornost prema roditeljima koji su me svakako podržali u tome, ali znaš kad ti neko od starta kaže nećeš uspeti u tome, ali ok, kao roditelji smo ti, imamo, hvala Bogu, uspešnu firmu i novca da to pokrenemo i da startujemo, opet ti osjetiš veliku dozu odgovornosti, iako ako ne uspeš, nije smak sveta, nije propala firma, nismo izgubili ništa. Mislim, ja sam znao da novac neću izgubiti jer ta prva količina vidi. Ako ne krene brend, ne uspe, rok trajanja 1.5 dana, pa uradit ćemo dumping cene, rasprodat ćemo to po teretanama, vratit ćemo bar uložen novac, ako ništa drugo. Svakako ne uloženo vreme i taj oportunitetni trošak, ali ja to uloženo vreme gledam kao investiciju i u neko novo iskustvo. Znači, da sam udario tu u zid i video da to ne funkcioniše ili da nije vreme za taj proizvod, to je to. Idemo dalje. Naučio sam nešto, naučio sam kakva je procedura registrovanja dijetetskog proizvoda, oko uvoza i tako dalje. To svakako je nešto što može da mi koristi, što mi sad mnogo koristi kada je u pitanju suplementacija, jer sam sve to naučio mnogo ranije. Nisam morao sad, kada sam razvio brand Active Farm. Tako da, prvo ta doza odgovornosti i stresa i par godina ne lutanja, nego prosto građenja tog brenda gde moji roditelji nisu prosto znali ni kako to izgleda ni šta zahteva, jer oni gledaju samo brojke i koliko se na kraju meseca prodalo, šta se zaradilo i da li to moje uloženo vreme ima smisla, jer da sam to vreme uložio u core biznis koji već funkcioniše i postoji, zaradilo bi se mnogo više, ali ja sam gledao onako širu sliku i malo dalje u budućnosti. Sada sam došao do tog nivoa da samo Noko i Barbells će napraviti ove godine nekih 3 miliona evra prometa u Srbiji i da će to zaraditi onako veliku količinu novca i da će to možda napraviti i četvrtinu neto dobiti koje pravi naša porodična firma u tom trenutku, tako da i tekako je imalo smisla sve to, ali je trebalo istrajati u svemu tome i slušati to onako stalno nekako, ne mogu da kažem zvocanje, ali stalno nekako onako ispitivanje da li je to što ja radim dobro i da li gubim vreme ili ne gubim vreme. Sad, drago mi je da sam pokazao da nije gubljenje vremena i evo sad poučen tim iskustvom gradnje Nokoa i Barbellsa i Vitamin Vela i tih brendova u Srbiji, sad mi je vrlo lako da poguram i Active Farmu i vrlo brzo se vide rezultati. Imamo, eto, hvala Bogu, odličan rast i odlične prodaje, iz meseca u mesec to raste sve više i više, tako da sam vrlo zadovoljan. Znači, samo Srbiju sa Active Farm pokrivaš. Da, samo Srbiju, ali širenju na Balkan, razmišljam svakako. čak i ovde. Ja sam od starta imao taj plan i ideje, ali nekako ja to složim u glavi i to ne volim da bih pokazao da smo uspešni, da ne preskačem neke korake. Ja to ne volim da radim. Mišo me od starta, ajde kao dođi ovde, ajde da krenemo odmah Dubaj, Emirate, distribuciju, super je brend. Rekao, Mišo, nismo još ni u Srbiji to uradili, a nismo ni formirali portfolio, niti imamo dovoljno proizvoda, niti imamo dovoljno zaliha i iskustva da tako nešto krenemo. Nije još vreme, tako da volim da uzimam korak po korak i da razvijam stvari postepeno i svakako je u planu
van Srbije otvorimo sad i firmu u Evropi i da radimo e-commerce u Evropi sa jedne lokacije, znači da li će to biti Slovenija, Slovačka, nešto što je jako pristupačno za poslovanje, a opet dobiješ sa e-commerce stanovišta celu Evropu i na tebi je samo onda da polako radiš na tom brand awarenessu i u Evropi kroz ambasadore, kroz reklame, kroz naše ljude i naše trenere koji su u Evropi, a ovde možda još i lakše jer ima dosta naših i trenera i ljudi koji žive i koji mogu da ponude to svojim klijentima i vežbačima, ali kažem, opet to su, zato sam i došao sad u Dubai i pričali smo o tome i ideja mi je nekada možda za godinu dana, znači sledeće godine to plasiramo i na ovo tržište. Tako da je svakako to u planu, ali još smo i na srpskom tržištu, ajde nekada kažem mali, ali tek smo zagrebali to tržište i taj share i mislim da dobijamo iz dana u dan nove konzumente i drago mi je što kupuju ljudi koji nikada do sad nisu možda ni trenirali ili konzumirali suplementaciju i ulaze u taj svet suplementacije kroz brand koji smo mi razvili u Srbiji. Tako da to je dosta dobro jer smatram da povećavamo ajde kažem, tu penetraciju na tržište, mislim da je u Srbiji jako mala i dalje ta penetracija tog brenda, odnosno te kategorije proizvoda na naše tržište. Mislim da ima još dosta prostora. Što tiče toga, ja ti želim sve najbolje sa brendom i ja mislim ako ti tamo napraviš priču koju si napravio sa Nokom, sa Barbellsom, da će biti mnogo lakše da se proširiš na evropsko tržište, pa čak i ovde na Dubai, naravno. Mene zanima nešto, ali iskreno, ako možda mi kažeš, jer u Srbiji nisam bio 3 godine iskreno. I sad slušam dosta ovde sa strane, entrepreneurship, o pokretanje biznisa. Kako to izgleda u Srbiji? Entrepreneurship, pokretanje biznisa, kako izgleda, kako zemlja sama od sebe utiče, ajde kažem politika. Kako to može da utiče na tebe kao na entrepreneurship, na tvoj rad, na uslove koje dobijaš, da kažemo, tamo ima i porez je tamo, pogotovo kad radiš s tim stvarima kao što je... Pa mislim da, nije kao u Dubaju svakako, ali mislim da je opet Srbija dosta povoljna u odnosu na Evropu što se tiče podrške za mlade preduzetnike i samo te lakoće otvaranja firme i startovanja. Sad, mislim da je problem u tome što malo ljudi kod nas spremno za to i spremno da prihvati taj rizik i da krene i da preuzme taj rizik, da otvori firmu, da uđe nekako u legalne tokove, da gradi biznis. Znaš, nekako stičem utisak kad god pričam sa mladim ljudima, sa većinom, oni uvek gledaju kako da što kasnije otvore firmu, kako da što kasnije plate porez, kako da što kasnije uđu u taj PDV. Mislim da je to pogrešan pristup. Znači, treba razmišljati kako da taj proizvod ili uslugu koju ti imaš, kako da plasiraš što šire, što bolje, kako da zaradiš što više i onda svakako nije problem i platiti i taj PDV i porez na dobit. Hvala Bogu, to je samo pokazatelj da se posluje pozitivno i kvalitetno. Ko smatra da ti troškovi, iako mislim da nisu veliki u Srbiji za te preduzetničke firme, ko ne može da zaradi za te troškove, onda definitivno ili nema dobar biznis plan, ili nema dobru uslugu, ili nema dobar proizvod. Tako da onda možda preduzetništvo i nije za njega. No. Ali samo kad uđeš u taj proces i registruješ firmu i kreneš da razmišljaš tako, to te vuče da prosto širiš poslovanje i da malo se više pomučiš nego kad si onako uljuljkan u nekoj zoni komfora gde radiš nešto na polu crno, neko sivo, imaš firmu ili nemaš. Pričam konkretno i da li si online trener ili nudiš neku drugu uslugu. Znaš, najlakše je da kažemo, platit ćeš mi ti 100 evra, uplati mi na moj privatni račun, ali šta kad se taj broj klijenata poveća sa 5 na 50, pa onda uđeš u problem
zakonski, pa ne može toliko novca, ili šalješ neki proizvod ili praviš u domaćoj režiji, pa opet krene to kako treba, ti nisi napravio osnovu kroz firmu, kroz sve to da to možeš da skaliraš brže. Mislim, eto, nisam ti dao odgovor na pitanje, ali mislim da uopšte nije tako loša situacija u Srbiji za razvoj firme i preduzetništva. Mislim da je samo problem u mladim ljudima koji možda nemaju dobar biznis plan ili možda imaju dobar biznis plan, ali se plaše da naprave taj prvi korak ili prvih par koraka i plaše se da izađu iz te zone komfora. Eto, mislim da je to veći problem nego što je problem zakonske prirode i samog tržišta u Srbiji. Jasno. Hoću te pitam, tvoj pogled na trendove koji su sada, ne znam, ja kad god otvorim Instagram ili mi iskaču peptidi, biohacking, AI u fitnessu, kakva tvoja vizija na kontu svega toga? Da, i to je sad bila isto polemika dosta, Oli Maršon je bio tu i par nekih ozbiljnih stručnjaka na ovom MiFID Summitu i onda se dotakla na jednom panelu je bila baš tema oko toga, gdje jedni zastupaju baš taj fitness u izvornom obliku gdje je bitno kretati se, trenirati, ne treba se opterećivati toliko tim gadgetima i informacijama. Do druge strane gdje ljudi zastupaju tezu da za 5 godina bukvalno treba imati čip koji će nam reći i kako smo spavali i kako je opšte stanje i šta nam treba od suplementacije. Smatram da su ljudi uvek traže izgovore i neke prečice za neke stvari i plaše se da izađe iz zone komfora. Mislim da je moja neka vizija svega toga da će kroz 10 godina ljudi sa tih čipova, AI, pametnih satova, pa čak i suplementacije nekako preći i tražiti neki sirovi način da budu fit. Njiva i planina. Pa mislim da je to već krenulo. Ljudi će plaćati mnogo novca da osete taj primal fitness, odnosno u svom izvornom obliku, jer ljudi su nekad bili fit da bi preživeli, znaš, da bi mogao da loviš, da bi mogao da skupljaš hranu, da bi mogao da obrađuješ zemlju, morao si da budeš fit. Sad, zašto nisu živjeli dugo, to su već neke druge stvari. Nije medicina bila na tom nivou i vrlo lako su mogli da nastradaju u celoj toj primal ili sirovoj strani života, a mislim da smo mi u nekoj savršenoj situaciji gdje možemo da osjetimo jedno i drugo, da treba da se vratimo prirodi što više, da bi bili zdravi, a što manje tom AI i biohackingu i peptidima, iako, kažem, ima i tu prednosti, treba iskoristiti to, ali ne treba bežati od prirode. Svi živi proklamuju, znači svi, kažemo, lideri, nisu to lideri. Vidi, sve je to okej. Ja sad treba ovdje da proklamujem, da kažem, bez suplementacije vi ne možete više da trenirate. Da mi to bude prva rečenica i da ja pričam to stalno. Zašto? Zato što ja zarađujem od toga. Ali ja ne mogu da kažem to. Jer to nije tako. I oni zarađuju od toga. Taj koji je došao tu i pričao o biohackingu i pričao o AI-u, on ima proizvod koji je spreman da ti proda. Ima sat koji je spreman da ti proda. Ima svoj program koji je spreman da ti proda. Ima neki suplement koji je spreman da ti proda. I onda je pitanje i to što ti prodaju i to što ti kaže taj sat, da li je to tačno i da li je to tako i da li je to isto samo jedan novi proizvod koji žele da ti prodaje, koji ti možda nije potreban. Isto i sa peptidima. Mnogo priča već ima okolo. Oko svega, dobro. Tako da ja negde pokušavam da filteram informaciju i da nađem neko svoje mišljenje o tome, a ne da idem kao ovca. Pritom ti si u materiji, tebi je možda to i malo lakše. Zamisli neko ko nema pojma ni o treningu, ni o ishrani, ni o nečemu i on baš ide kao ovca, kako mu šta ko kaže, ovaj mu tamo maše pametnim satom i ne znam, pilatesom, aha, to je sad super, znaš, kao žene pogotovo, znaš, uvek je neki novi trend, pa da li je to Ozempic, pa sad je pilates nešto kao mnogo bolje od
Ja ne kažem ni da je jedno, ni da je Pilates loš, ni da je dobar, ni da je yoga loš ili dobro, ni da je bodybuilding loš ili dobar. Svako treba da nađe svoje model treninga i ne treninga, nego model kretanja i fizičke aktivnosti koji će njemu najviše pomoći da bude ono što želi da bude. Jebi ga, ako želi da bude veliki, krupan, sa mnogo mišića i spor, to je njegovo pravo, on želi da bude i on će pronaći i odabrati put ka tome. Ako neko želi da bude fit i zdrav, radit će funkcionalno, ići će da planinari, bit će više u prirodi, okrenut će se takvom konceptu i platit će negde na taj seoski turizam da ide da cepa drva i čak mnogo više nego što bi platio teretanu. To ja mislim gde idemo. Znači ti ćeš sad nakupiti svega tih, ajde kažem, ne kažem sranje, nisu sranje, ali slušaš svakako sranje na Instagramu. I ljudi se drže kao pijani plota. Oni se drže toga, ali opet niko ne izlazi iz zone komfora i ne trenira ozbiljno. Znaš, trenira ozbiljno mora da boli, mora da ti bude muka i da bude teško. Nešto. Ajde da krenemo da ne tražimo prečice. Ja uvek volim da pitam, ajde reci mi koliko si sati spavao sinoć, koliko si puta bio pijan ove nedelje? Ne, Bože, nešto drugo da pitam još. Ajde krenemo od tih stvari, da popravimo te neke stvari na koje možeš da utičeš, pa onda da krenemo kroz, ne znam, suplementaciju, kroz drugi način treninga, kroz ovo, kroz ono. Daj da prvo rešimo ono što možeš da popraviš. Kako kad je brat moj krenuo nešto, hoće da smrša, nagojio se nešto naglo i onda prvo pitanje kao kod koga da uplatim kao online, ko je dobar trener, šta da uzem od suplementacije, sad hoću da treniram, šta? Ja rekao, ajde hoću da smršam, ajde za početak, samo izbaci onih 5-6 piva što popiješ uveče i sve ono što pojedeš uz to pivo, kao za početak. I kreni malo neki trening, trčanje, neka fizička aktivnost. Šetnja. Da. Pa počne od toga, pa kad vidiš, ok, telo se priviknulo to, smanjio si par kila, si spustio, onda idemo na nešto ozbiljnije i nešto kompleksnije i na neku rigorozniju dijetu. Ja nikad nisam bio na nekoj rigorozniju. Održavam moj šta je dijeta? Moj izgled naš. Ako ja moram ja sam par puta to ulazio u neku situaciju da kao moram da brojim kalorije i da zapisujem i da se pridržavam i da se nerviram što nemam sad taj obrok koji treba da pojedem, koji mi je napisao trener i shvatim da mi nabija stres i anksioznost, pa to nije lifestyle koji ja hoću i kako hoću da funkcionišem. Nego hoću da treniram i da ako mi se sad jede i krofna i meso i pije mi se pivo, to mogu bez problema. Ali da bi to mogao, moj trening mora da bude ozbiljan. Da. San da bude dobro. I svakako ne treba preterivati opet. Ja ako pijem pivo, ne znači da ću onda svaki dan da jedem mikrofonu i da pijem pivo i da izlazim uveče i da legnem u 3 ujutru, da ustanem u 2 popodne i tako dalje. Ja kažem, balans radi za 75% ljudi. 100% sam ubeđen u to. Za neki ljude ne radi balans, ali za 75% ljudi balans je reč koja... Da, ali kad si u balansu, vrlo lako možeš, ako hoćeš neki bolji rezultat, vrlo lako možeš da se disciplinuješ kad si u balansu. Da. Kad nisi u balansu, nego ideš iz ekstrema u ekstrem, onda je problem. Za mene, na primjer, ne radi balans. Ili sam beo ili sam crn. I ja sam tako, ali ja mogu da živim kao vojnik. Ti znaš kako funkcioniše tvoje telo i šta tebi odgovara, ti si prilagodio svoju svakodnevnicu tome. I to je okej. I hoćeš da izgledaš kako hoćeš da izgledaš, to ti je posao i to je okej. Evo ovako. Idemo na rapid fire questions. Najbolji savjet koji si ikad dobio? Pa najbolji savjet koji sam... Pa ne znam da li sam ga dobio, ali nekako sam izvukao pouku ja kroz moj kao preduzetnički život koji nije nešto dugačak, ali kad god možda pomogneš nekom i ako ti to ne predstavlja neki preveliko oduzimanje vremena i novca, uradi to, vratit će ti se sa druge strane od nekih drugih ljudi od kojih najmanje očekuješ. Tako da taj deo akcije i reakcije, ne volim da kažem da je karma, smatram da je to akcija i reakcija, jer svaka akcija ima svoju reakciju, samo što to ne dolazi u istom trenutku i ako uradiš neku akciju dobru, vratit će se reakcija
pre ili kasnije i meni su neki ljudi pomogli kojima ja nikad nisam pomogao kasnije u životu, odnosno nikad ih nisam kasnije dalje ni video, niti su oni imali uopšte potrebu da meni učine neku uslugu, učinili su mi, ja to gledam da ono prosledim dalje i smatram da je to super stvar koju treba svako da praktikuje. Da moraš sve iz početka, šta bi radio drugačije i ako nema ništa drugačije, šta je ono čega bi se držao uvek? Pa, šta bi radio drugačije? Pa ne bi čekao toliko da krenem neke stvari. Mislim, krenuo bi ranije to. Ne treba čekati za nešto i ako kreneš ranije i pogrešiš, imaš onda još opet vremena da kreneš ponovo i da ispraviš neke stvari. Tako da što ranije kreneš u životu s nekim stvarima i što ranije naučiš neke lekcije, to bolje. Da li imaš neku rutinu koja se držiš? Jutarnja rutina, night routine? Veruj mi da ne. Mislim sad ajde kažem oko unosa suplementacije, sad sam počeo da praktikujem jer sam tu bio dosta neredovan i sad se trudim da unesem to što ja smatram da treba mom telu, znači ne pijem ni ja sve od Active Farme, čak nisam uneo whey protein i protein mimo redovne hrane sigurno celo leto, ali redovno pijem kreatin, redovno sad kako je krenuo magnezijum uzimam uveče pred spavanje, pijem D3, evo sad kako je krenulo lošije vreme u Srbiji, to su neki proizvodi koji se trudim kao da uvrstim u rutinu i ono što mi je svakako rutina od koje ne odstupam, to je da moram da treniram. Znači, ponedjeljak, utorak, četvrtak, petak, to mi je 4 treninga moram da imam nedeljno, ako nemam 4 treninga osjetim stvarno neke onako anksioznost i stres, ne prija mi, volim da treniram i gledam da sve uklopim tom treningu. Znači da iako koliko god obaveza da imam, da li sam u Kraljevu, da li sam u Beogradu, da li sam evo sad ovdje u Dubaju, da uklopim taj dan, da uklopim trening u tu dnevnu rutinu i taj dan. Eto, to mi je nešto što, ajde kažem, rutina koje se pridržavam godinama. I to mi je nekako, meni je to terapija i stres, relief i sve. Jasno. Moramo da zatvaramo i imam posljednje pitanje za tebe. Jedna rečenica za publiku koja je na ivici, da li da počne nešto ili da odustane. Šta bi bio tvoj go-to advice? Pa ne, definitivno da počne. Mislim, sigurno da im taj biznis plan ne deluje savršeno i verovatno se plaše i možda reakcije i okoline i roditelja i porodice i prijatelja, ali ako osjećaju da je to nešto što treba da radi, žele da rade, da krenu to što pre. Mislim da... Znači to je drži svog gata. Šta ti kaže gat? Da. Stomak? Da. Pa ne, to je dokazano da postoji taj osjećaj. Ja sad znam i kad stvorim neku viziju u glavi za Active Farmu, ja sam od starta razmišljam o tome i sklapam neke kockice i neku putanju i neki put kojim to treba da ide, iako to ne mogu možda time frame da napravim, u prvom mjesecu ćemo ovako, u trećem ćemo ovako, u šestom ćemo ovako, u posljednjem kvartalu ćemo onako, ne mogu, ali imam put. Da li ću do te tačke na tom putu doći za godinu dana ili za godinu i pol ili za 2, nije bitno. Bitno je da onako vidim, znaš, kao kroz tu prašumu, ja vidim neki krajnji rezultat ili jedan cilj, pa kad dođem do tog cilja, onda ćemo dalje da krčimo, da vidimo šta je novi cilj i šta je nova vizija, šta želimo prosto i od našeg posla ili od brenda koji podižemo ili od privatnog života, šta hoćemo, vidimo i prilagodimo i sebi i svom okruženju. Gde ljudi mogu da nađu Active Farmu, gde mogu da nađu recimo Noko, Gymster, pa sad smo sve to sklopili, na gymster.rs imaju i Gymster i imaju i Gymster Food, tu sam ubacio i Active Farmu i Noko i Barbells, a Active Farmu isto na activefarm.com. Uskoro se ja nadam da će biti u DM drogerijama par proizvoda, ima ih na Volt marketima, ima ih u nekim teretanama, ali eto,
Glavni fokus je za sad na e-commerce i svakako najbrže preko našeg sajta. Bravo, super. Hvala ti na vremenu. Ti si došao ovde u Dubaj na odmor, ja sam te uhvatio ovako. Radni odmor, da, nije baš bio odmor, ali iskoristio sam malo i da se odmorim i osunčam i upijem ovo lepo vreme kad je već u Srbiji kiša i krenula već jesen. Izuzetno mi je zadovoljstvo bilo da te upoznam prvo. Drugo, što si došao u podcast i nadam se da ćemo da snimamo još neki kad dođeš nazad u Dubaj. I meni takođe, eto i nadam se da ćeš ti doći uskoro u Srbiju pa možemo i tamo da snimamo nešto i da čuje publika iz Srbije tvoju životnu priču i čime se ti baviš i kakva je tvoja svakodnevnica i navike. Eto, hvala ti što si me pozvao i bilo mi zadovoljstvo da budem tvoj gost. Hvala tebi.